ono što možemo da kažemo je da ćemo kao narodni poslanici ovde ostati, a kolega Miroslav Aleksić i ja od večeras ovde ostajemo na duže vreme i započinjemo štrajk glađu. Što se tiče najave moje koleginice, ona je htjela da pokaže žrtvu i da kaže da je, eto i taj korak što se tiče odricanja smo spremni da uradimo, jer ne možemo ništa da dozvolimo sve što se dešava. Što se mene tiče, ja sam neko ko je u veri i koji posti svaki post, ja postim i ovaj post i postiću na vodi u narednim danima, strožije, s obzirom da sutra slavim Svetog Nikolu, prosto moram da vodim račune o tome, ali bez obzira na sve to, mi ćemo